Gradska izborna komisija donela je 22. februara odluku o broju biračkih mesta na teritoriji Niša, pa će Nišlije glasati na 176 lokacija. Tu je izborno mesto u Zavodu za izvršenje krivičnih sankcija. Prema poslednjem podatku, Niš ima 231.836 upisanih glasača. A kako građani mogu da provere da li se nalaze u biračkom spisku? Gradska uprava za organe grada i građanska stanja izložila je na uvid deo jedinstvenog biračkog spiska za teritoriju grada Niša. To obaveštenje stoji na internet stranici grada Niša. Broj telefona je 504-621 i 504-622, znači o svemu mogu da se informišu i telefonskim putem, ali zahtev mogu da podnesu i elektronskim putem Ministarstvu državne uprave i lokalne samouprave na njihovom sajtu, gde im je potreban jedinstveni matični broj i registarski broj lične karte, to je elektronski putem, a ako žele da izvrše neku promenu, znači podnosi se zahtev sa određenom dokumentacijom u kancelariji 41, ali pre toga mogu sve da se informišu telefonom pa da se vidi konkretno o čemu je, u kojoj vrsti promene je pitanje. Birački spisak će biti zaključen 18. marta, a šta sledi nakon toga? Od 19. marta do 30. marta u 24 časa može se podneti zahtev Ministarstvu državne uprave i lokalne samouprave vezano za promene u birački spisak ukoliko neko nije izvršio promene do 18. marta. Znači i nakon zaključenja građani imaju to pravo sve do 72 časa pre dana izbora. A zahtev da se u birački spisak upiše podatak da će birač glasati prema mestu boravišta, može se podneti zahtev do 12. marta. Šta to znači? Ako neko ima prebivalište u Beogradu, a želi da glasa tog dana na dan izbora u Nišu, on može da unese taj podatak da će tog dana glasati u Nišu i da podnese zahtev do 12. marta. Sve neophodne informacije građani mogu naći na sajtu Republičke izborne komisije. Ranije je Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave obavestilo birače koji imaju boravište u inostranstvu da preko diplomatsko-konzularnog predstavništva Republike Srbije najkasnije 5 dana pre dana zaključenja jedinstvenog biračkog spiska mogu podneti zahtev da se upiše podatak da će na predstojećim izborima glasati u inostranstvu.